će advokat da se odložiće se zato što je sve da, da, laž. Ako smo krivi, a nismo krivi, ti svi papiri postoje što imaju onaj, kak se zove, snimak. Oni su isplaćeni dužom. Dobar dan. Dobar dan. Vas čekam. Da. Advokat. Počuvanje. Ja sam. Malo presno se vidio da tamo kancelari. Da. Kako je vaš ime sam osim njel? Karadari. Bojni. Karadare. Da, i da bokat. Gdje su nešto da znaš ti jedan rekli? Kaži. Pijaši kuću nečiju koji je čovek od raka umro, da Bog da ga, pa prepisao kuću na petog, mafija, ta sve biće i Vučić zatvoriti, do jednog će i Vučić zatvoriti, sve, tako bi oni došli da deca ne smu ni da šetaju iz škole, da pijaši čudara. To zaustavite mafiju, a ne da terate nekog iz rođene kuće, sram vas bilo. Ja, majko moja! Ali Bog je gore, pa bebo zbogu, nemoj ti govori, šta da bebo? Mogu da vam zamujem? Slušam. Da siste dođi, da popričate, otvorimo sam. Možemo odavde slobodno pričati. Majka mi je bila bolesna, sad mi je sestra bolesna. Za nje je sve laž i prevara i već ne znam nija šta. To me ne zanima. Ja samo moment završim. Ono što tražim, mi smo izbacili evo pola stvari. Znači, da nam se da dve nedelje napismeno da dobijem da imam dve, znači samo dve nedelje da nam daju, ja ću sam doneti ključeve ili kod vas, evo kod vas, to obećavam, znači ja nisam ni lažov, ni lopov, ni prevarant. Ili ću odeti kod njih ključeve. Dve nedelje tražim. Ništa više, to je sve. Možete sići sad? Ne, ne. Ne silazim ni za majku Božju. Dobro, ako smo se dogovorili da ćete dobiti tri nedelje slobodno, dajte da to završimo. Napišite, nek mi napišu na papir da imam tri nedelje, ja ću odmah sići. Nek mi napišu na papir da imam tri nedelje. Znači, tri nedelje mi dajte, ja ću sam svojevoljno potpisujem doneti ključeve od kuće i isprastiti kompletnu kuću sa svim licima i stvarima. Već sam pola odmah. Hoćemo 100%, hoćemo. Eto, to je to, ništa više. Dobro. Pa, neko mora doći da potpišete. Majka moja će doći da potpiše. Ja ću potpisati, sam ja vlasnik. Ne može. Idemo stanici. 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 Idemo stanici.